Dobar dan svima, sada ćemo početi sa jednom mnogo bitnom lekcijom za sve vas učenike osnovne škole. Kako da pristupite određenom sajtu preko koga ćemo da učimo, a to će biti Google učionica. Svi verovatno imate e-mail nalog, pristupit ćemo na sledeći način. Ja ću se trenutno odjaviti sa naloga i prijavit ću se na svoj profesorski nalog. Uneću šifru, vi je nećete vidjeti naravno, a možete. Idemo dalje. Kada sam se javio na svoj nalog, u desnom uglu se pojavlja moja slika, pojavljaju se 9 kvadratića i dođemo do učionice scrollovanje miša naniže. Kliknemo učionica i pojavljuju se dva predmeta koje sam ja formirao, fizika i informatika. Vidimo da u delu časa, odnosno predmeta fizika, nemamo ni jednog učenika i u času informatike imamo samo jednog učenika, to virtualnog učenika Milutina Dragovića. Možemo da mu pošaljemo mail, ali ajde da se vratimo onom delu kako to idemo sa predmetima. Kaže, ako hoćemo da pristupimo nekom od ovih sadržaja fizici, za vas učenike je bitno da vam ja pošaljem određeni kod. To je ovaj kod. Ja ću kopirati da bi ga imao kasnije. I ja ću se trenutno izlogovati iz svog naloga. Iako svašta mogu da podesim, da vam podelim određeni materijal i tako dalje, zadatak i video zapis i tako dalje. Ovde biste se vi pojavljivali, gde ste učenici. I ovde bi bile ocene. Ja vas mogu pozvati na ovaj način, tako što vi date mi e-mail adresu i ja vam kažem, odnosno ubacim vas i vi pristupate preko vašeg linka na vašu e-mail adresu i onda, ali ajde kako ćete vi pristupiti. Evo ja ću se odjaviti kao nastavnik i sada ću pristupiti kao učenik, virtualno na primer, tu ću uneti određenu šifru. Kao učenik želeći da pristupi određenim predmetima, ja sam njega već ubacio za predmet informatika i ja ću njega da trenutno ispišem sa ovog časa. Evo, kod vas kada vi pristupite Google učionici, da se podsjetimo, to je na ovih 9 kvadratića, scrollamo mišem naniže ka učionici, vi ćete pristupati na taj način što ćete ići na ovaj krstić, nećete praviti predmet, nego ćete se pridružiti određenom predmetu. Unećete šifru, ja sam je stavio već u clipboardu, ali tako, desnim klikom miša ću nalepiti onaj kod. Družujemo se učionici, evo sad će se pojaviti ovde čas fizike, ali tako. Idemo na školski rad, tu ćete dobiti određene zadatke i tako dalje. Trenutno ih nemamo, tako da nemate ništa trenutno za zadatak. Vraćamo se na stream, tu ćemo streamovati određeni sadržaj. Imamo mogućnost čak i da vidimo šta je nešto zakazano za određeni period preko Google kalendara ili da vidimo nešto u direktorijumu koje je poslao onaj nastavnik. Moguće je da pogledate i ako ste se vi uključili neko od vaših drugara. To je bilo to za danas, vidimo se uskoro.